Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žovaka. Dobrodošli u svet slatkiša. Vidi Šaponja, čokoladni desert, čempi. To se ovde proizvodi. Ovo je iz vremena Jugoslavije. Da, da. Keks! E, pazi na čokoladu. To je čokolada, jako interesantno, znači, što ovde nema nekih pacova, niko zato ovo ne jede. Zato što je šećer. Zato što je šećer i zato što je puno... čokolade, ostalo. Puno aditiva. A izgleda samo čovek jede aditive. Znaš da se ljudsko govno razlaže valjda 100 godina? Nemoguće. Zbog tih aditiva. Vidiš, brate, kako se kod nas radi kvalitetno. Au, koliko im je ostalo pirinča, ovog ekspandovanog. Keksana podloga. Može da primi, osjeća se da je primio dosta vlage keks. Njega već dugo nema na tržištu. Best kokos. Ja ne znam koliko ovde možda ima. Znači, ono što se pokazalo... Ne! Ova zgrada se zove Kockara. Nalazi se u Radničkoj, u sklopu kompleksa stare šećerane, a zove se Kockara zato što je planski sagrađena kako bi se u njoj proizvodile kocke šećera. Čitav kompleks je izgrađen krajem 19. veka, a fabrika šećera se odavde preselila u Padinsku Skelu 1982. I uglavnom u prostoru ove nekadašnje Kockare se jedno vreme, tokom valjda 90. godina, možda i malo kasnije, radila neka konditorska industrija i proizvodila čokoladice neke male. Jao! Pa odavde je direktno veza sa izvoznicima. Kao što vidite, ovo je 24/7 dostupno posetiocima. Možete da uđete i razgledate kako se to nekad radilo. Ovo je takozvana watch out podloga. Znači, klizav pod, ali ne od brisanja, nego od čokolade. Evo dokaza da se ovde radilo punom parom. E, a ovde si gledao keksiće. To je recept. I recept je ostao za Nutija. Nuti fruti. Ima i bez čokolade s čokoladom. Tako je. Standardna priča s računovodstvom, brate. Neuredni papiri. Teško će ovo da krene ponovo. Čim su oni i kuhinju razvalili. Izbili mokri čvor. Pusti vrata! Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žovaka.